спрашивали мои маски, дальше мы снимем. Как ты понял из прошлого видео, как спасти найдется из буквы из журнала. Матьёж носил просто один дам, кончил. С нами Туамер. Я себе за камеры. И дальше мы вам снимем, как он вернул кучи карате. Samo nešto da vidimo, možemo li ovdje da ostavimo kameru. A da, naš klik. Či, ljudi, danas se ne ide na trening, ne znam što, zato što naš trener neće doći. A ne možete, bukvalno, ako vaš trener neće da dođe, ne možete da... Vidim se šita. Ne. Čekaj. Stavi ga. Znaš šta ako ćeš da probaš? Ovdje nekako da staviš. Ček, ne. Ovako. Ali opet se neće ništa je ni desiti. Sanja. Čekaj. Bolje je to jako kako sam rekao. Da probam. Kako? Pa da staviš ovdje. A, može ovako. Da uvučeš mi se što prošla. Ješće jedna godina. Ovdje uvuci. Morat ćemo samo da vam okrenemo kameru. Ne, nećemo. Tako. Morat ćemo, nećemo. A ne prema krevet. A morat ćemo posle da krevet. Da, moramo. A možemo... Možemo. Tako ti lakše. A mora lako je opet. Oba. Spade kamera. Spade mi telefon. Kamera. Koji crni telefon? Kamera. Kamere već znaju po masci da snijamo se. Sad se ne vidi kako snijamo. I! Vidiš? Ljudi, ne možemo se odlučiti kako ćemo, tako da ćemo staviti i... Ok! Sad, vidim se sakrita. Čekaj. Tek se onda godanje. Ja!